Je to na... No, kde našli? Na náš novom videu. Kao što smo već u prijašnjem videu rekli, danas nam je godišnjica veze. Godinu dana kako smo u vezi. Jeste. I još jedna mala 4 mjeseca kako smo u zarukama. Eto, moja draga, za našu rodinu, za našu godišnjicu, premila je super ručak. Bolji nema. Da vam budem iskreno, kak zajedno živimo, samo se kuhamo, spremamo, vodimo brigu o domaćinstvu, o svemu. Imamo, kao što vidite, tjesteninu. Tjesteninu, da. To je trebala kao tjestenina karbonara biti, ali nije mi baš dobro uspjela, ali dobro. Svi majstori i kuhinja, dođete na naš YouTube. Evo, ovo je piletina, pileći file, pečeni. To je to. Da. I luk na salati. Zabravili smo kupiti jučer u gradu nekako vino za ovu poslovu, ali za nas se pobrinio globo. I vidjet ćete ono strku uz kavu i crveno vino. Da. Što drugo reći? Uživamo. Vani je jako hladno, tiša je. Uglavnom, tjestenina karbonara nisam ja osobno radila, nije domaće izrade, nego je, izrećite da to naglasim da baš. A možda jednog dana budem radila sama, pa ćete vidjeti sve u videu. Danas je ovo malo po malo bilo i na brzaka napravljeno i svašta nešto. Ja sam je tamo tako kino u to meso. Ništa, samo dobro sam ga nasolila. Stavila sam malo žute paprike, malo slatke paprike. Stavila sam malo bibera. I stavila sam vegete. I stavila da dobro ostoji u pacu jedno 10-15 minuta. A di ti je rosa? Oprosti, a di je roda? Ajde, šustim. Ja želim vidjeti rodu kako biber meša. Ah. Di je ta roda? Pa ne znam, pa pitaj tu osobu koja je izmislila tu uzrečicu. Ja nisam, pa ne znam što to znači. Jer roda fakat postoji? Tako da, i biber postoji, ali kako ovdje biber meni je, to ne znam. No. Kako biber meni, a? Da. Da. Eto, ljudi, ja stalno vičem u videima, godina brzo prolazi. Biću realan, godina dana je prošla, ono, ono stvarno, a? Ubi salate. Znači, ja. Jako brzo je sve prošlo i... Eto, živamo. Vidiš ti. No. Kako se već do vrata. Evo, upravo nam je došlo video. Bar mislim. A to je to nije drugo. Pozdrav. Pozdrav, sam malo. Ha? Evo, kao što rekao,
Evo nam vino i kola. Možemo praviti bambus. Sad mi je rekao mladić. Ne možemo praviti bambus. Eto, hoćeš da probaš bambus? Ne bih da sad samo... sad samo moramo vidjeti kako... Aha, dobre. Načepim. Evo ga. Evo branac. Kao što vidite. Ja ga moram nekako otvoriti, pa nema pojma kako. Ne moram tu negdje skinuti ovu zaštitu, ali ga ne vidim. Čekaj, daj ja ću probati. Čekaj. Čekaj, daj ja ću možda. Pa za ti ne nam... Aha, kužim sad taj. Ja sam morao da ne bi sve ne bio na meni. Aha, dobro. Evo, Dražen je upravo otvorio vino. Evo kad... Evo, evo, sad ću vam i pokazati. Za početak samo pol čaša, ne bi previše. Gle, malo se izlu. Moramo paziti da nam postoji neku crno vino, pa... E, zezom koje da. Evo, baš ja kažem i... Ovdje uzbuđenje, ajde. Biće muško. Da, ali me pitaš kako će se stol... Evo, vidite kako... Evo, ja ću se potruditi. Crvena boja. Ja ću se potruditi. Ja ću se potruditi da ga operam, evo. Biće dobrovoljac. Sad. Ubo mi je dobro. Eto, ljudjeki. Šta da vam drugo velimo? Godinu dana tu. Sad nam predstoji doček Božića, nove godine, Sveta Tri Kralja. I na našem kanalu ćete sljedeće gledati, to su 30 godine. Da, kao i do sada ste zadovoljstvo. Da. Vidite naše izlete, naša putovanja. I čestitamo našim vatrenima. Ne vidite da se pobjedi. Da. Dragi vatreni, svaka vam čast. Malo nas je, ali nas ima. Da. Tako da. O tome se radi. Čuj, dobro ti je to ispalo. Pa evo. Nije lošo. A mi je jedna malo lupuća da. Jedino to. I sve drugo. I kaj kažeš, godina dana je tu. Da. Znaš to kako je to brzo prošlo. I ja kažem. Majko mila. Znam da me neko pita. Gdje su ti Dražene tvoje godine? Eto gdje su. Pa dobro, sad će ispred da si stari deda, pa nisi baš stari deda. Nisam. Kako kaže moj vozač Damir, iz eko taksija, ja sam u najboljim godinama. Ispričavam se što vidite da brišem nos.
ali sam malo zadnjih dana me nekakva, ne znam kaj bi me rekla, kaj me uhvatilo. Nekakva čudna preklada, nešto. Ljubavna depresija. Ljubavna depresija te uhvatila. Obično meni bude ovoga tak svaki put pred Božić. Kišem, kašljem, šmrcam. Aha, gledaj, Bože moj. Drugim riječima sinusi su me opet snašli. Bože moj, moram shvatiti da ti je petogodišnji dobar, zima. Da, znam. Tako. Eto, ljudi moji dragi... Ne, ne kažem ja za to ništa ružno, nego samo kažem da je to moje običajno doba godine kad šmrcam. Ne budim se, kažem, nego to sam na to, moraš ti naučiti živjeti. Da. Neki sa težim bolestima žive, pa se ne žale. Kaj bi se onda ja trebala žaliti sa svojim? Ti si mlada, čuvaj se ti. Mlada smo. Dobro, to je jasno. Kad smo mladi, dobro je da se čuva zdravlje. Na mladima svijet ostaje. Sutra je nedelja. Da. Ljudi, moj ovaj luk malo preljut. I je neko bio jako lut kad ga je sadio. Pa je luknuo zato. Ili ga je neko moju da. Makar sam ga i zasolila dobro i sve, ali... Eto, možemo sad se napraviti kuvarno vino za večer. Fali nam još jedan sastojalo za kuharno vino. A što misliš da nam bi išlo bez klinčića? Pa bi išlo bi, ali mislim da klinčić i cimet daje onaj pravu aromu. A ćeš skačit gledat po klinčiću gdje on tefan? Ma nećemo sad kuhat, sutra ćemo kuhat, sutra ćemo raditi vino, pa mogu sutra, da ja sad radim čak. Dobro. Ja samo pitam, ako pita taj ne stiha. Možda ne bude tako kako danas ružno vrijeme, pa možda možemo skoknut malo i prošetat do Barotarskog jarka, do Kauflanda. Možemo i do grada. A već je noć, gledaj ovo, samo što smo... Ma ne mislim sad, nego ovoga... Pa ne, kažem, sad je već noć, skoro. Da, da. Eto to. Ljudeki moji dragi, eto to je malo iznenađenje za nas. Malo smo se počastili sa svečanijim ručkom nego obično. Tako je. I mi se vidimo u idućim videima. I tako je, kao što vidite, evo sad malo ja... Ja idem dalje nastaviti sa... Brišem taj jurma, kad možda pred kamerama to ne bi trebalo tako raditi. Pa i ja sam, pa šta. Mi se vidimo u videima.